Dragi prijatelji, gledaoci i slušaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Digitalk. Ja sam vaš domaćin, Vlada Kovač, i danas ću pričati sa Jovanom Dukić-Vasić iz agencije Smart Plus Research, a naša tema će biti istraživanje tržišta. Kao i svaki put, pre nego što se bacimo na razgovor, ja ću vas zamoliti da se subscribe-ujete na naš YouTube kanal i ukoliko želite da dobijate obaveštenje o svakoj novoj epizodi, kliknite na ono malo zvonce. Takođe, dugujemo veliku zahvalnost kompanijama koje su odlučile da nas podrže i daju nam vetar u leđa. Tu pre svega mislim na OTP banku koja je pokrovitelj ovog podcasta, zatim kompaniju Mastercard koja je partner podcasta Digitalk i kompaniju Ideja koja je prijatelj podcasta, a koja osim što nas podržava, misli i na vas koji nas slušate i gledate i kreirala je promo kod Digitalk 500 uz pomoć kojeg vas očekuje 500 dinara popusta u Idejinoj online prodavnici. Kao i u prethodnim epizodama, tu su sa nama naši drugari iz izdavačke kuće Finesa, koji će dvoje vas koji budete najbrži, najkreativniji sa komentarima ili mi budete pisali na info@digitalk.rs graditi sa dve knjige iz svojih izdanja. I u ovoj epizodi se družimo sa našim prijateljima iz Nekšopa, čiju majicu ja danas nosim, tako da ukoliko vam se sviđa njihov zanimljivi dizajn, čekirajte njihov online shop, kao i u slučaju Finese i Nekšop vam uz promo kod Digitalk nudi popust u njihovoj online prodavnici. Toliko od tih informacija, ja sa velikim zadovoljstvom krećem današnju temu i razgovor sa Jovanom. Jovana, pre svega, dobro mi došlo. O, bolje vas našla. Evo, ja ću samo na početku nešto što nismo dogovarali, ali malo pre smo pomenuli pre početka ove epizode. Jovana je neko ko je verni pratilac onog podcasta i tvoji saveti i neke sugestije su mi bili onako vrlo, vrlo dobrodošli. I eto, taj neki naš razgovor o mojim epizodama nas je doveo do toga da ja tebe pozovem danas ovde. E sad, ajde za početak, ja sam rekao ti dolaziš iz agencije Smart Plus Research, da te zamolim da kao i svaki gost pre tebe koji je ovde sedeo, da pokušaš da nam se predstaviš u dve rečenice. Hvala Vlado na pozivu i nadam se da ti neće biti kritičar kao što sam ja bila. Neću, ali meni je to nekako, ne znam, u opisu posla da vidim i da komentarišem i da onda i ukažem kad imam priliku. E sad, mislim da će opet se ponoviti koji svi tvoji gosti, kao to je najteže pitanje, a stvarno jeste, zato što ukratko se predstaviti nekome ko te ne poznaje, a hoćeš da ostaviš dobar utisak, je ono mnogo, mnogo teško. E sad, dok sam razmišljala, ima kako volim da me vide svi ili kako su me videli, ima veze sa mojim sinovima. Realno sam starija prvorotka, ali u društvu sam prva koja ima klince. Znači, moja najstarija dete ima 13 godina. I tad je bila sad, pardon my French, stvarno ne znam čija pesma, ali mnogo dobro zvuči Žena majka kraljica. I to su meni nekako drugari, koleginice, kolege govorili i meni se to dopalo. Sad to je malo onako možda, ne znam kako bih rekla, kao nešto se hvalim, a u stvari baš vidim sebe sa tom nekom energijom da postižem sve i uspevam sve, pa sad nešto nekad bolje, nekad lošije, ali trudim se. A poslovno, pa mislim da je stvari ključna riječ radoznalost, a onda i stvarno velika ljubav prema poslu kojim se bavim. Sad sam u agenciji Smart Plus Research, a bavila sam pre toga u GFK koji više u tom odnosu na našem tržištu ne postoji. Ali mislim, bez obzira na firmu i poslodavca, stvarno je to ljubav prema istraživanju, prema razumevanju nekih pojava, prilika, situacija i suštinski rešavanje zagonetki. To je nešto što je u stvari ključ našeg posla, bar ja tako vidim. E, super. Meni je veoma drago kada gosti o svom predstavljanju pomenu i tu neku drugu stranu sebe. Pre svega mislim na porodicu, zato što, opet ponavljam, mi smo ovde da pričamo o nekoj strani biznisa, o biznisu iz nekog drugačijeg ugla, ali
postoji taj neki, da kažem, ono drugi deo nas, ono koji nas ovaj, dosta, dosta dodatno oblikuje, ovaj, a obzirom da si da si mama trojice Delija, onda ja ću apsolutno se složim ono da si žena, majka, kraljica. Hvala. Tako da, tako da to mi je drago što si odmah na početku ovaj, napomenula. E sad, posle nekoliko pominjanja, bukvalno od samog početka podcasta, još od kad je ovaj, Ljubica iz, iz Directa bila ovde pa je pominjala da kažem koliko su ti insighti, podaci važni da se vodimo u odlučivanju isključivo, isključivo podacima, ne intuicijom, pa eto do, do epizode od prošle nedelje kada je bila opet i tvoja poznanica ovaj iz, iz agencije, iz agencije Pioniri, i tada smo i pričali i zapravo o istraživanju koji su radili zajedno sa, zajedno sa vama. Ja sam nekako osetio, osetio potrebu i onda smo ti ja malo pričali na tu temu da malo našoj publici razložimo šta su zapravo istraživanja tržišta, zašto treba, ovaj, zašto su ona, ajde kažemo, ono potrebna, potrebna industriji i kako sve to eto ovaj funkcioniše, funkcioniše kod, zna, kod nas iz tvog ugla, a obzirom na tvoje višegodišnje iskustvo, ja verujem da ćemo moći onako da dobijemo jedan ovaj vrlo kvalitetan razgovor i jedan dobar uvid u to šta to zapravo pruža industriji, na koji način podaci koje nam daju istraživanja tržišta nam omogućavaju da donosimo prave odluke i pravimo neke kvalitetnije kampanje. E sad, možda nisu prave odluke nešto što ćeš ti doneti kao istraživanje, ali ćeš biti informisan. Nećeš, iako se mnoge odluke donose intuitivno, ti se uz pomoć istraživanja dolaziš do raznih, raznih uvida, stvarno iz različitih da kažem, perspektiva. E sad, ono što, mislim, nekako smo se složili da, da, da ovaj, ajde kažem, i, te, i mene voli ta priča, kao svi pričamo o tome, a šta su u stvari istraživanja. I čuje se često, ovaj, recimo, u nekim drugim podcastima, ali opet i razumemo dakle ovaj, ta, ta priča, kao šta je jedna fokus grupa. Generalno nikad ne ide jedna fokus grupa zato što nikad ne znaš da li je to do te ekipe i onda ukradiš još jedan, da kažem, eksperiment. Ali i, i nisu fokusi uvek, mi to zovemo fokusi, nisu uvek rešenja za, za sva pitanja. Šta, kako se dela, ajde možda tako da počnemo ako ovaj, kao učiteljica nekoj školi. Istraživanja deliš s jedne strane primarna i sekundarna, znači nešto što ti istražiš i nešto što već postoji, da kažemo ono, ne znam, zavod za statistiku pa sad kao koliko se rodilo dece ili u kom regionu i tako, nešto što, što se državno vodi ili po raznim onim papirima što popunjavamo, ono, vode neke statistike u nama. I to isto može da da dobar, dobar nekako uvid u nešto. Sad, da li možeš da prodaš nešto, ne znam, praviš neku hranu za bebe, pa kao koliko ima tih beba? I tko, nekako ti to dosta, nekada. E sad, ako onda ideš dalje, od, praviš nešto svoje. E sad, šta je to svoje? To znači da imaš neki problem koji ne znaš da rešiš. Ne znaš, mislim, ok, intuicija, nemam ja stvarno ništa protiv, ima i viđala sam dobrih menadžera koji nekako osjećaju tu svoju ciljnu grupu, skroz razumeju. Jako, jako dobro je izgledao razgovor sa Žagorim koji nekako zvuči da, da on se razume u, i u svoj brand, s jedne strane je to ko, ko njega koristi, šta tim ljudima treba, ali nemaju svi potrošači tu ljubav koju mi imamo prema našem brendu, nemaju sva znanja, na kraju imaju mnogo izbora. I sad zašto on bira tebe ili ne bira tebe? Ti to moraš da pitaš. Ne možeš da kažeš zato što. Ne možeš. Moraš da pitaš i sad na različite načine. Ajde da, da završimo, da zaokružimo sve tu priču o fokus grupama. To ti je i uopšte kvalitativna istraživanja. Znači nema brojeva, nema takve vrste ovaj, procenata, takve vrste podataka. Nego, sad recimo i ovaj naš razgovor bi bio deo, deo te priče. Ličilo bi na dubinski intervju, mi imamo jednu temu, mi smo fokusirani i njome se bavimo. Ja ne pričam dalje neke druge stvari, ne, pričamo o istraživanju tržišta i to ide nekim svojim tokom.
Kad nas ima više, onda su to fokus grupe, kad nas ima četvoro do šestoro, mi budemo uglavnom korisnici kategorije, ali ti si brand A, ja sam brand B, i onda mi razmenjujemo neke, u kojim situacijama, zašto, kako, kako se osjećaš, ili se ne osjećaš, ili zašto to biraš, a onda ti sad pomisliš, pa kao zbog cijene, pa ne. Za neke kategorije imamo veliku ljubav i nema, znači ti imaš omiljenu čokoladu i nema dalje, a za neki ti sve jedno. I sad ti hoćeš tu ljubav. Kako? Jasno. I onda moraš pitaš. Mislim, ne vredi ti ovaj, bez da pitaš. E, ajde, molim te sad, zato što meni je to bilo, ja se ono, ovaj, ono ne stidim kad kažem da, da nešto ne znam, i onda mi je bilo simpatično kad si slala inicijalno pripremu za razgovor, pa ti napišeš skraćenicu kao FG, jer ko, bože, šta je sad ovo, sam sad glup, ono. Ovaj. A sad da. Samo da nam objasniš ono pojem fokus grupa, i da li su one uvek, da li su one uvek pravo rješenje? Pa nisu uvek pravo rješenje, zato što ti nekada stvarno treba, da li je to polovina, trećina, 17, 37%. Znači, nešto ćeš izračunati, pretvoriti u neke ljude, u nešto, i računati ono puta 100 evra, pa toliko para možeš da očekuješ, na primjer. I nekad ti to treba i često puta ti to treba, i to je kvantitativno, ali kvalitativa ti daje to, to ovaj, mi volimo kažemo meso, zato što razumeš tog potrošača, pitaš ga, on ti sad nešto objašnjava, pa sad imaš tu malo i problema, zato što mi nismo baš toliko verbalni tipovi, pa ti kažu pa zato, a onda ti kopaš i kopaš i pokušavaš da razumeš šta je to osjećaj do koga ti dođeš, kada, ne znam, jedeš tu čokoladu, ajde da se uhvatimo nje, pošto stvarno ove kategorije sa puno ljubavi ove, prema brendovima i prema kategoriji, to ti je nešto, samo ugodiš sebi, onda to, a to treba da ti ispitani kaže, to treba do toga da se dođe, ok, nešto ti se jede slatko, pa tad može ovo, ali kad sam usamljen, kad sam tužan, e onda ne znam, brend ABCD, ne bih sad da pominjem, ali ima tih nekih baš brendova koje voliš. Mislim, i to je isto jedan ovako, da kažemo, forice sa fokusa, kad radiš, a radila sam baš puno, sam se bavila pivom ovaj, pre, pa sad uzmeš korisnike brenda A, mada mi imamo tri brenda, tako da stvarno sve jedno, ovaj, kao ta jača, veća, bitna, i sad kao potrošači Jelena, kao zašto ste, kao šta pije, ne, lav nikako, ne, od toga boli glava, nema šanse. Uradiš obrnut, opet isti odgovor, ne, od da. Jelena ubija, kao ne, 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 kao to ne valja, pokvarili su i šta god. Znači svi postoje ono selektori i svi znaju kako se pravi pivo, u stvari je nešto se desilo, ne, neka situacija, neka priča, mislim verovatno su se prepili i kao zaključili da to ostavlja neke posljedice, ali ovaj, kao ne, nije do mene i moje odgovornosti, nego do toga šta sam tu kao popio, prepio. Ja, da. Ove, ti si u toj našoj pripremi razgovora, sad ja ću opet ćeš se vjerojatno vratiti na fokus grupu, a pominješ ovaj, da na početku razvrstamo faktički kakva to vrsta istraživanja ovaj, postoje. Pa ajde kažem, ovo kad su brojevi i kad su procenti, to je kvantitativa, a ovaj, nešto prebrojevaš, a ovo drugo je kvalitativa. E sad, fokusi su forma. Rekoh malo pre naš intervju bi mogao da bude da, jedan na jedan dubinac, tako isto je to neki izraz. Tu imaš i etnografiju koja je jedna super, super priča. Tu recimo, pošto ovo Digitalk, onda tu spadaju recimo neki UX testovi koji isto možeš da radiš tako sa moderatorom gde ispitanik nešto gleda, radi, klikće. Imaš ti tehniku ispod, ali ga i pitaš i posmatraš i vidiš ga kad se nervira, kad nešto neće. Ti to ne možeš da uhvatiš tehnički. Jasne. I onda ga pitaš, a šta? Pa piše, klikni, a ja kliknu. A ono, ne. Mislim, neverovatno, neverovatno. A to je samo kao testiran. A šta je sa sadržajem koji se nalazi na nekom, ne znam, bankarskom sajtu, zamisli? Ono, velike reči, dugačke reči, a ti ne razumeš ni početak. E, to ti je kvalitativa. Mislim, rezultat toga je... promijenite tačku, zarez, ovo dugme vam ne radi, ako radimo taj, pričamo o tom UX-u. Otkrivanje tih potreba koje posle možeš da nekako, mi to zovemo, pretvoriš atribute, pa koristiš u upitnicima i da pitaš i veći broj ljudi.
ali ne znam, jedem u tim situacijama, jedem u tim situacijama, osjećam se ovako, osjećam se onako, volim to, volim ovo, to su ti priče koje idu kroz kvalitativu, a posle meriš. E sad, šta je razlika, zašto nešto može fokus, a nešto može intervju? Kad imaš recimo temu koja je škakljiva, pare, seks, ne znam, tako, nemam pojma šta, može to još da budeš škakljivo, ti to ne radiš pred grupom, nego ti i ja, pa krećemo od opšteka posebno i otvoriš se ti eventually. Neko se ni ne otvori, ali i to je neki nalaz. Kada je previše ta priča, kako bih rekla, ne znam, otvori si tekući račun, pa ti se onda desilo to, pa ti se desilo to, to je full neki flow koji prosto ne možeš da nađeš ništa zajedničko sa ostatkom fokus grupe, mislim, ostali, svaka ta priča pojedinačno je, to radiš jedan na jedan, pa ti zaključuješ iz tih priča, ok, kada se desilo ovo, onda se dešava to i tako dalje, to recimo nešto što bi se zvalo customer journey, to hvataš i onda objašnjaš u stvari ta osjećanja i koliko su ljudi bili srećni ili nesrećni, recimo, neka tako, tako podelimo na ove situacije. I kao šta možeš da menjaš, zato što ti želiš da on ostane kod tebe, da ne bude nezadovoljan, da troši više, bla, bla, bla. Sad sve, ali profit, Ali možeš da napraviš sad, da kažem, ono neko poređenje, sad, ajde, ja prvo, ajde, na prvo mesto volio bih ja, ono, da shvatim, ono, ovaj, jer meni je ovo sad, ono, kažem, posle toliko pominjanja postala zanimljiva tema. Kad koristimo kvalitativna istraživanja, kad koristimo kvantitativna, mislim, da kažem, ono, koje su to, ono, potrebe koje, ovaj, nam se... kad se dese, što, ono, kad možemo jedno, kad možemo drugo, i sad da li sam ja tebe dobro samo shvatio, jel ti kažeš kad uradiš ono, ovaj, taj intervju, ono, što si rekla, fokus grupa, to su kvalitativna ovaj, istraživanja, pa onda na osnovu toga radiš brojeve. Da li je uslov da se prvo uradi kvalitativno da bi moglo kvantitativno ili je to drugačije? Mislim, sad da li sam ja dobro shvatio? Pažljivo slušajte. Kada ne poznaješ kategoriju, onda je mudrije ići tim laganim tempom kvalitativa pa kvantitativa da bi razumeo sve te neke pojave koje se dešavaju. Kad razumeš, a hoćeš nešto da meriš ili si već dugo u tome, nekako imaš dovoljno znanja da možeš da kreneš odmah od kvantitative, jer ti to češće treba. Moje nekako, pa možda iz iskustva, češće si, nekako se ljudi više oslanjaju na brojeve i često puta ne ljudi koji se bave baš istraživanjima, nego ostatak firme koji će to koristiti, nekako koji će čitati to. Da, on kao šta, uvek nekako sumlja, to je mali broj ispitanika, kao to sigurno ne postoji, a svaki put zaborave u stvari šta je poenta bila, da razumeš, ne da izmeriš posla, radi, razmišljaj, to treba da ti baš bude onako žiška, da ti, baš da, insight kao, ok, tu se nešto dešava, ne znam, kad jedu čokoladu, oni se osjećaju tako i tako, hajmo dalje da razmišljamo o tome, šta mi možemo da ponudimo, da se osjećaju bolje ili lošije, da zadržimo to, kako taj osjećaj da prenesemo, i to tebi kao kreativno, recimo, agenciji, daje, ono, tonu nekih ideja, samo si treba da čuješ tu jednu rečenicu. Često se dešava da fokusi se dešavaju onako u kontrolisanim, bar su se dešavala pre, u kontrolisanim uslovima imaš ogledalo i ti dolaze klijenti, dolaze agencije i slušaju i čak često puta ti kad složiš tu priču, te nalaze, čak i je mnogo i važnije da su ih čuli, jer su tako desilo se neke sinapse u mozgu i oni su ukapirali nešto kako tinejdžer razmišlja, ako razmišlja. Mislim, to ne možeš, zaboravio si, davno si bio tinejdžer ili nisu iste, mi nismo imali mobilne telefone kad smo bili tinejdžeri, meni on danas ima totalno drugu ulogu nego moje deci ili bilo kom drugom tinejdžeru i onda moraš da pitaš, pa sad nadaš se da će ti isti tinejdžer, mislim, oni su najteža grupa za razgovor, naročito kad su u grupi, se stide, pa i samo, i ja slažem, ali uspevaju ovi iskusni moderatori naročito da se izbore sa njima i da dobiješ u stvari to šta su osjećaju kada ne znam šta jedu, piju, koriste, razmišljaju. Ja moram da budem iskren, sad sam tek ono shvatio ono kad si rekla, znači kao sa fokus grupe radimo kad hoćemo ono da steknemo ono neki
što kažeš, ono dubinski uvid, da shvatiš ono šta se tu krije, ono, da li koja vrsta emocije, razloga i tako dalje, kao da hoćeš da meriš, onda su kvantitativni istraživanja. Pa da, s tim što ti treba nekada pomoć ovog prvog, da znaš šta da meriš, mislim, šta... Ok, brendove odeš na neki ono, online portal, pa uhvatiš kao koji su brendovi čokolade. Ali šta su osjećaj, ako ja ne, mislim, u tim da kažemo roba široka potrošnja, to manje više je lako, jer ti si korisnik toga, pa probaš, ne znam, ja ne znam, jedino što ne konzumiram cigarete, sve drugo sam probala, pa znam nešto, pa si ti proba kao neki brand menadžer u toj nekoj firmi, pa neku priču možemo složiti. Sa uslugama, sa ne znam, nekim stvarima što ne znaš, moraš da pitaš, ne vredi. Ili kad uviš novi proizvod. Novi proizvod u smislu kao ne postoji na našem tržištu. To mi se desilo kad smo radili sajdere, znači toliko dugo radimo ovu priču. Mislim, znaš što nije moglo da se uveze u našu zemlju jer nema šifru na carini, nego kako to nazvati? Šta je to? Pa ti moraš da pitaš čoveka kao ok, to je vino, to je pivo, to je nešto između, pa šta vam, šta se sviđa ta 3-4 ukuse koje mi kao možda možemo dovezemo da napravimo, moraš, ne možeš samo da se ostaviš ideju, e to radi u ne znam, Mađarskoj, ne možeš, moraš da meriš, vidiš, proviriš, je super zabavno. Ja sam mi se samo javljaju tako neka pod pitanja, pa gledam da ne pobegnem iz onoga što smo dogovorili da pričamo. Ajde sad, sad pomenulo se, malo pre si rekla kao ovo radi u Mađarskoj, pa ne mora ovde. Koliko se upoređuju, na primjer, ono istraživanja sa, ajde, pretpostavljam na prvom mestu sa regionom. Da li su tu negde ono slične preferencije ili ima negde za neke stvari da možda odskačemo, da kažem iskustveno, ono, da li je nešto što... Prvo da ti odgovorim da se mi kao Srbija, iako smo mali, dosta razlikujemo. Ajde se da kažemo ti makro podaci kao kolika su primanja, prosječna primanja u, ne znam, Vojvodina, Beograd, Južna Srbija, ali se i navike razlikuju. Pa ti kad dođeš po prodavnicama, nemaš istu ponudu. Kod nas je to Coca-Cola, kod njih je to prava Coca-Cola, recimo na jugu Srbije, jel? I to moraš isto da malo i putuješ po svojoj zemlji da bi razumeo kao neke teme i priče i dileme koje se tamo dešavaju. A onda kad se porediš sa regionom, neke stvari su baš slične, iste, prosto mi smo, ako uzmeš XU, to je ipak bila jedna zemlja, slične su navike... I zato i firme, ne znam, uzet ću recimo Nestle kao primer, manje više radi istu priču i Srbija i Hrvatska i Slovenija, ne kažemo s proizvodima, sad zovu ih malo drugačije, možda ne baš svi ukusi, ali je slično, prilično je slično, ali moraš da uradiš, mislim, na neki način da proveriš da li to što si zamislio može svuda da prođe ili gde ćeš možda imati najviši otpor. Pa sad, vidiš, slično je, da. Mislim, u GFK sam mnogo više radila takvih neke stvari, prosto je takva je bila firma i radilo se regionalno. Pa vidiš, ovi su ovakvi, ovi su onakvi i ima razlike, ali ima dosta sličnosti, što onda olakšava ljudima koji donose odluke da, naravno, ok, da. Napravit ćemo za 20 miliona ljudi, a ne za sam 7, jel? Ili koliko već imamo svakog zemalja. A okolina, onda opet ideš, sličan si jugoistočnoj Evropi, slični si, pa onda već počinju razlike, ok, Rumunija, Poljska su mnogo velike, drugačija unutrašnja dinamika, ne znam šta, pa onda ok, Evropa versus ostatak sveta, mislim, tu možeš, ima nekih sličnih navika, sličnih stvari, dobro je da se porediš zato što kao, pa neko je kod tebi isto i pričao, ne znam, ad spend, pa koliko smo mi u zaostatku ili nismo. Znaš, super je da znaš da može još ili da treba još, pa onda krećeš da malo budeš propovednik, kao ljudi, može, treba, vidite ovu i ovu zemlju, to super funkcioniš. A onda opet ima i zemalja koje smo skroz drugačiji. Recimo sad imaš te regionalne centre za, sad zavisi kako koja firma organizovana, te globalne, ne znam, jedno vreme smo baš lepo radili sa raznim globalnim firmama, odjedan put su sva naša tržišta ova mala maletka katovana i kao šta je radilo u Rumuniji radići i kod vas, mislim nema,
I ti tako, ne znam, nešto izgubiš neku priču, nego doneli su odluku, tako će, nema tu sad šta. A o, super je obrnuto kad hoćeš da ti izvezeš, pa kao, jel važi ovo što sam ja, što radi ovdje, jel će raditi tamo, ne to kao da li, ćeš, da li ti da budeš ta kup, a i to je važno, da li ćeš biti žute ili zelene boje, kako to, koje to asocijacije nosi, da li oni znaju da pročitaju, pa da li ćirilica, da li latinica, pa da li na engleskom ili na srpskom, šta više radi, pa da li da zvuči, poznate neke reči, mediteran, pa kao, da li to treba ili ne treba da ima u nazivu proizvoda, mislim, mnogo je to, to je zabavno, u stvari, prvenstveno. Mislim da sad već osjećaš kao koliko je to u stvari... Pa ne, meni ovo malo pre, kad si, ja, znaš, nikad na taj način nisam razmišljao, kad si pričala malo pre o uvozu sajdera. Pa da. Znaš, i sad kako to tvoje predstaviti, znaš, mislim... Pa tu se najviše mučiš, zato što ti to treba, znači nekako uvek moraš da razmišljaš ok, neki prosek, pa kao da, to je onaj i taksi test, da li možeš da objasniš, pa to ti je ono za ono, ali nije, mislim, teško je. Često tu slika pomogne, pa kao, to se zove tako. Mm-hmm. Pa onda probaš i na kraju, mislim, ja vidiš, ostala ime kategorije kako i jeste, ali smo često puta u tim prvim danima je bilo, da li znate za neki sajder, pa odmah mu ponudiš brendove, jer su oni to pre tako primetili, da. Brend ABC. Kao, znate, da, ali pijete, pijem. A koliko? A onda kreneš u ukusje i onda već otkrivaš neku priču koja je... koja u stvari ti i trebala. Ali taj sad ću jedno moje zapažanje, sad malo je, možda bežimo od teme, ali to mi je ono, skoro sam primetio u prodavnici, sad ne znam, bilo je to pre par godina, da je zabranjeno korišćenje rečju feta za feta sir. Znači nisu naši proizvođači mogli da, ne može više se zove. E sad neko ide na snagu brenda, kao što je ono Dukat kao ide, ne znam, Somborska, pa ti znaš da je to kao feta sir. I ja skoro vidim i stvarno ono kao, jeste da sam ja veliki ono lokal patriota i ono sve što je iz Renjanina snažno podržam, ali ovo mora da se oda priznanje. Mlekoprodukt iz Renjanina, video sam, mislim, prvo nisam znao da su oni, ono, dok nisam video brand Biser, onda sam skapirao i lancirali su novi proizvod feta sir. I znaš kako su ga nazvali? Perfeta. Nisam to videla. Meni je, ovo je neki genijalac. Da, znači, baš dobro. Ostavili su reč, jer kao, mislim, prosto nisu poznati na tržištu po toj vrsti sira. Da, znači, vezuješ si za predsjednje. Super, baš dobro. To mi je baš super. Malo pre si pomenula i etnografiju u kontekstu istraživanja. A na čega si tu mislila? To mi je onako malo... To plastično da ti objasnim, to su ti vlogovi. Ako uzmeš kao neki, ne znam, Instagram i onda gledaš neki story koji je kao spontan, jel? Ali nije, mislim, naravno baš tako kad radiš istraživanja, to je mnogo više nekako metodološki, naučno možda i postavljeno, ali je to suština. Ima jedan primer... recimo, sad, zamisli smo mi IT na fokus grupi i sad ljudi pričaju kako kuvaju tursku kafu, neka bude to, dve kašikice. I ti to kaže, ok, stavljaju dve kašikice kafe, a ti sad, aha, dobro, znači single portion je toliko i toliko. Ja, brand manager A, razumem to kao dve radne kašikice. Ti dve, one, u vrh. To sam definitivno ja. I ja isto tako, kao, ajde, moram primjer da napravim. Ja isto volim jaku kafu i sad kao pravimo tu single portion, ja i ti se recimo možda radimo u istoj firmi pa se svađamo ili radimo različitim firmama i oba u stvari promašimo. Jer kao ti si dao previše, ja sam dala premalo i niko neće kupiti naš taj proizvod. Zašto si ono? Zašto? Zato što smo mi verovali na to njihovo dve kašikice. A razumeli smo drugačije i onda ti mnogo više pomaže to, da kažemo, u realnom okruženju. Pa sad gledaš nekoga kako kuva kafu, pa da li ta kafa, da li odliješ vodu pa doliješ vodu. Mislim, i tu, znači, samo to gledanje ti, ok, to ide tako i ti razviješ nove proizvode, dobiješ nove ideje. Mislim, imali neki primjer kao iz Rusije, kada oni kažu, oni kuvaju pastu sa malo putera. Kad su radili etnografiju, to je pola putera.
Ali to je, mislim, sad opet, opet i zamišljam kako je to domaćinstvo, kako šta, ali to je mnogo, ne malo. Za, ne znam, nekog Italijana koji vjerojatno ni ne stavlja, pa, ovej... Mislim, za njih je za Italijane to blasfemija. Pa to, pa, ovej, a ti si Italijan koji uvozi u Rusiju, znaš. Čekaj, kao, ajde da razumijem kako vi to inače koristite, pa da imamo da li ću ja moći da vam nešto ponudim ili ne. Recimo, super je, to sad ulaziš u kuću malo onako, treba to dobra organizacija i treba dobra ideja, ali je stvarno da se objasni ta potreba, jer to onda ume da bude jako skupo, ali je jako korisno. Pa onda, ne znam, išlo se sa ovim proizvođačima praškova, možda hemije, i ti u stvari treba da dođeš u haos, da vidiš kako, ne, one žene sve srede. I kao da se ne obrukaju, to je prosto naša kultura. I kao, okej, one uđu u kupatilo, uđu vamo, u stvari pregledaju šta ti imaš po kući, šta tu ide, koje su to kombinatorike, to ne može niko da ti, nijedan upitnik da ti pokaže, niti jedno nekakvo istraživanje, neka priča, ne setiš se, ne znaš, zaboraviš, možda si kupio ti nešto ja, ako stoji, pa si koristi. I tako, to su... To su uvidi, naročito su bili zgodni ili su zgodni kada dolaziš s drugog tržišta ili, ne znam, dosta dugo su bili neki stranci menadžeri, po marketing menadžeri ili ovi, da predstaviš. Jer nekako ti kao imaš dosta nivoa gde se objašnjavaš šta ti sa svojim proizvodom treba da radiš ili bi mogao da radiš, da, i onda moraš da opravaš svoje ideje. I kao, ok, ali vi vidite da oni to tako, hajmo da to rešimo, oni se muče. Mislim, realno tako su i proizvodi. Mnogi nastali gledajući i posmatrajući. Samo što ti sad izađeš malo iz tog settinga svoje kuće ili svojih prijatelja, da, pa da. Tražiš, ne znam, ženu iz Južne Srbije. Ne znaš. Moraš da odeš tamo, moraš da vidiš. Je se sazuva ili se ne sazuva. Mislim, to dosta znači. Znaš, to ti daje razne ideje posle da ti tu nešto složiš ako si otvoren da razmišljaš da hoćeš ideje, a ne... Mislim, to isto se često čuje, kao vi iz Beograda, iz kruga dvojke, iz beogradskog pašaluka, pa okej, ali Beograd je i najveći i najviše para ima ovde, da, ovde i treba da se dopadneš. Ali, ajde malo i da mislim, okej, i na te druge, kaoš. Ili to što imamo, koliko fituje i kome sve fituje, i to je isto okej. Da znaš, da ne širiš kao, ok, ja ću da osvojim cijelu Srbiju. Ne, ja ću da osvojim Srbiju u koja ima para, jer ne znam, imam šta, nekakav proizvod. I to je ok, samo znaš kome se obraćaš, na koji način, poslovno smišljaš kako. Jasno. Pa jesi, kako si mi sad sve ovo objasnilo, meni se definitivno više sviđa i ova kvalitativna istraživanja. To mi nekako zanimljivije delo je. A opet drugi deo istraživanja, kvantitativna, što si rekla da su sve neke ono cifre i brojke, šta to zapravo predstavlja? Šta tu sve imamo? Izvini. Imamo svašta. Ajde prvo da krenemo od onih brojki koje su se opet čule kod tebe. Zato što je to postalo rečnik, to će ti reći kao kupujem Nielsen ili imam Nielsen, ali ti znaš šta je Nielsen. Ti kao vlad. Ja ne znam. To je panel trgovina, to je velika firma prvo za početak, koja je ona globalna firma koja se bavi istraživanjima. I taj njihov panel trgovina je nešto što je veliki i ozbiljna organizacija, ali šta suštinski znači? Ti uzimaš podatke, sad karikiram i jednostavno objašnjam, ali uzimaš podatke iz ideje Deleza, velikih formata, malih formata, skupljaš na jedno mesto i kažeš prodalo se 100 proizvoda A i 200 proizvoda B. Ta kategorija je tolika i tolika, u parama toliko, pa onda to, pošto to mislim sad ne znam, gomila podataka, informacija, onda ideš, možda ideš na nivo pojedinačnog proizvoda, takozvanog SKU. I ti onda znaš, ok, ovaj mi raste, ovaj mi pada, ovde prolazim dobro u ovom kanalu, u skladu sa planovima, ali konkurencija bolja, lošija, uzimam, ne uzimam, i to su podaci koji su pandan podacima tvoje prodaje i poprilično sve pogađaju. I to je taj kao neki full poslovni rezultat. I zato to se, mislim, to, ono, ako pitaš nekog iz marketinga, kao budžet, ide prvo to, pa onda sve ostalo. Kao moraš to da imaš. Slično tome je nešto što ima GFK, panel domaćinstava.
on pa ima uzorak domaćinstava koji redovno kupuje, redovno raportira šta je ušlo u domaćinstvo ili nije ušlo u domaćinstvo. I sad, jedno drugo nije jel, statistika, uzorci i tako, ali pričat ćemo malo to posle. Nijedno ni drugo nije 100% kao kako jeste, ali su dosta blizu istine. Panel domaćinstava je super za kategoriju koja ulaze u domaćinstvo, ta kafa, ali čips, pa da, koji uđe u domaćinstvo, ali ako ga jedeš napolje na školskom odmoru, to nije ušlo, a nisi ga ponosa sa ovom, nego si ga kupio, to prosto nije ušlo u tu. Ali je super zato što ti otkriva neke kanale koje ti, koje Nielsen nema. Naprimer, pijacu. Mislim, nekoliko istraživanja smo radili kao ta, ono, mislim da je bilo za kafe najčešće, kao šta se prodaje po pijacama, koliko je to, da li je to, ili neka druga hemija i tako, sad to su sve oni neki, opet ulazim u ovaj, kakvi su to kanali i tako, da. Ali tamo si kupio i ti si to, ono, i onda vidiš, ok, više u ovom regionu, manje u onom regionu, pa se razmišljaš zašto, ili kako ti, čak i ne moraš ni zašto, nego se ti razmišljaš što je, ok, šta ja mogu da uradim, da li ja tu tradim sa nižim cenama, više akcija, da ja to ih vratim u prodavnice. I vrlo, ovaj, mislim, vrlo možeš lepo taktički da rešiš. I to su isto velike baze, puno kategorija, sve opet na nivou svakog pojedinačnog proizvoda i to isto košta. I onda dođe ovo čime se u stvari ja bavim. A to su upitnici, pa sad njih pitaš ovako onako, ali ovaj, na različite načine, telefon, sretnem te na ulici, vidimo se, kucam ti na vrata, ti si deo nekog panela, pa popunjavaš sam ankete, ali je to suštinski sve ankete, koja te vodi kroz, uvek to ide od opšte ka posebno, nešto znaš, pa šta koristiš, pa koliko često, pa bla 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 bla, to nekako opet zavisi šta ti je tema, ali to je to. I onda je rezultat. 57% muškaraca i 27% žena, što god. Pa onda to porediš sa, ne znam, mladi, stari, tako to je ovaj, a zašto porediš? Mislim, to je u stvari poenta. Zato što tražiš rupu ili tražiš šta ih muči, tražiš kako da im odgovoriš i uvek se nekako porediš. Tvoja kategorija, ti u toj kategoriji, ne znam, mene vole mladi, tebe vole stari, zašto? Šta ja imam, ne, mislim, to su ta ista pitanja koja su životna, ali kao postojiš na nivo brenda i razmišljaš šta ćeš. Mislim, nekada se istraživanje rade samo zato što hoćeš da pratiš, ti si uložio neke napore, neka reklama, neki novi proizvod, vidiš kako mu ide. A nekad ih radiš zato što ti ne ide, znaš da ti ne ide, tvoje prodaje pada, ne znaš zašto pada, ti vidiš iz unutrašnjih podataka i to je isto veliko blago ovaj, za donošenje poslovnih odluka, ali ti vidiš, a ne znaš zašto, ne znaš, je li to zato što više niko ne voli za, ne znam, pivo ili niko ne voli moje pivo, nije isto. Ako ne voli moje pivo, onda ja nešto mogu da uradim, ali ako ne voli pivo, onda treba možda razmišljam, ok, ja da uđem u, ne znam, vodu. Ne znam da li to ili rakiju, mislim nekako razmišljaš o tome da li ta kategorija i onda opet tu onda dobiđe opet super fora da se porediš sa drugim zemljama, aha, pivo kao kategorija u svim drugim zemljama pada, tu znači treba još razmišljati, mi smo još i dobri, kakvi smo, ali onda treba praviti neki backup plan B, šta dalje, kako dalje i tako. Jer na kraju ti si velika firma ili mala firma, sve jedno, ali opet imaš neke plate, treba da napraviš. E sad, ovaj, ti si objasnila sad dobar deo tog celog procesa. Ti sad kao neko ko se bavi time, sprovedeš, kreiraš upitnike, prođe celo istraživanje, složiš te informacije i pružiš ih klijentu. Šta klijenti svega, mislim, prvo da kažem ono, ovaj, šta oni sve pitaju, šta njih sve to interesuje svega toga? Mislim, šta oni rade onda? Mislim, šta im omogućavaju ti podaci, ono, da donose, ne znam, ono, sad ti si mi na početku... Pa informisane poslovne odluke. E, pa to, posle je rekao ono kao da donose kao dobre odluke, možda nisu, ok, nije najbolje reč, ali kao definitivno bolje odluke, je li tako? Pa more likely to happen, da, ovaj, sa većim verovatnoćama ili sa smanjivanjem rizika. Šta u stvari, ajde da se opet nekako vratimo na početak, zašto oni to rade? Nešto ih boli, pada kategorije, hoće da razumeju da bi se oni ponašali bolje. Hoće da nešto investiraju,
ali da li to može, ne može, šta smo pričali o čokoladama, znači ulaziš sad u keks, nemaš pojma. Pa jel treba da uđem u keks? Kakva je ta kategorija? Jel velika, mala, ko to sve? Znači ti imaš te neki, ok, uđeš u prodavnicu, vidiš, aha, pa ima keks, ali nemaš pojma, ali to izlazi. I ti radiš istraživanja pre nego što ćeš da kupiš mašinu koja košta ne znam koliko miliona eura, i smanjuš rizik, ok, za me, a, postoji jedan keks, a ne ovi drugi keksovi, i ga on neću da ulazim u tu priču, treba će mi i za mašinu, i za ovo, i za ovo, i za ovo, to je skupo, ja neću moći da ostvarim sa, ne znam, prosjekom cena, to što želim za taj rok koji želim, ili mislim da je nekako realan, i neću da ulazim u tu kategoriju, i ti si platio x eura versus milion, znači smanjuš rizik. I svaka ta nekako, mislim, to je baš skroz ulazak u novu kategoriju, ali ti imaš, evo, Tupper feta, feta 1, feta 2, feta 3, ti trebaš da izađeš sa nekim proizvodom, pa ovde staviš malo više soli, ovde malo više ovoga, koja je ta koja fituje, koja se ipak razlikuje od tih koje imaš od ovih nekih kao na tržištu, specifična je, a nije toliko da je dopadljiva. I ti sad od ta tri proizvoda biraš onaj koji ćeš izbaciti na tržište. Te inovacije proizvoda ukusa su stvari koje se često prvo rade in-house, da sad ti to testiraš unutra sa zaposlenima. Kad to zaliči da valja, e, onda radiš sa potrošačima. I može da se desi da ti proizvod strava, ali onda kad kažeš, ali to će košta 100 dinara. I onda tebi to neko čuveno pitanje, namera kupovine, pa ne. Možda. I ti si onda kao, ne, kao toliko smo. Ali onda je opet super, zato što ti nisi, onda shvatiš da nisi dovoljno dobar, pa moraš još da se unaprediš ili možeš i da odustaneš. I to je sasvim okej odluka, jer ne znaš kako dalje. Nemaš dalje. I ne znam, onda praviš reklamu, pa da li ovaj voiceover, onaj voiceover, da li uopšte, da li ta reklama prenosi poruku koju sam ja hteo da pošaljem. Uradiš pretest. Pa pitaš neke ljude, pa kao, ne, znači mi totalno drugačije se učitali, drugačije to vidimo, i kao mi grešimo, kao, nije loš insight, nije loš, samo prosto egzekucija je loš, treba nešto bolje, neki twist, nešto, ne znam, šta god da se radi. E sad, dosta primjera koje si napomenula u razgovoru suštinski su kao primjeri nekih proizvoda, pa onda negde računam da su to istraživanja koje radi proizvođač. Sad si pomenula kao kakva reklama, ovakva reklama, pa onda ja to pomislim na agencije. To još od početka razgovora hoću da te pitam, i ti si pomenula žagara u kontekstu brand menadžera koji poznaje svoj proizvod, upućen u publiku i tako dalje. E sad, često se dešava, pogotovo kada agencija preuzima neki brand i treba da spozna publiku i tako dalje. Ko je vaš, ajde da kažem, glavni naručilac istraživanja? Da li su to brendovi ili, mislim, volio bih čisto ovo malo da skrenemo ovde, jer dosta sagovornika je iz marketinške industrije, u smislu iz marketinških agencija. Ono, u prošloj epizodi je Natalija iz Pionira pričala kako vi već 5 godina sprovodite to istraživanje vezano za korišćenje društvenih mreža u Srbiji. Sad ono, ko su prevashodno korisnici, u stvari naručioci istraživanja u Srbiji, i da li misliš da bi neko možda trebao malo više to da koristi? ja bih rekla da su mnogo više, značajno više, to je čuvena isto reč iz istraživanja, klijenti, u stvari firme, odnosno brendovi. Nekako postoji, sad ja ne znam zašto se to desilo i da li je to možda i na drugim tržištima tako, ali postoji neka vrsta animoziteta nas istraživača i njih kreativaca. Aha. Zato što smo mi pa to je zato što mi kao nešto uvek ubijamo ideje, a nije tačno, nego mi smo nekako glasnogovornici populacije. I ne mora, to je ono, da li smo mi u pravu ili nismo u pravu i da li smo dobro postavili, mislim, to se nam se stalno počita, jeste postavili dobro pitanje, to se ne pita tako, nemaju ljudi pojma, da, ali čim oni to imaju, znači da ni ti nisi dobro radio svoj posao, nego trebaš nešto popraviš.
mi smo imali u jednom momentu smo služili kao sudija, radili smo pretest bukvalno kao pitch. Znači, tri agencije naprave odgovor na isti brief, naprave tri ono crtaća kao reklama, znači nekad za storyboard, nekad stvarno bude cijela animacija i kao koja bolja ta, u istraživanju ta prođe. I sad, volite ovaj jedan, ova dva te ne vole. I kao, vi nemate pojma, vi ovo, vi ono, a mi smo radili, to je jako isto važno, sve metodološki kako treba. Ne znam, kad imaš tri reklame koje trebaš da pokažeš, ne ide svaki put prva. Nego rotiraš. Menjaš raspore, da. Rotiraš, da. Moraš, jer je važno, zato što jedna na drugo, na treću ima uticaj i taj redosled je važan i to pokušavaš da ukloniš tu nekakvu problematiku. Pa onda pitaš pitanja koje su tipska, voliš, ne voliš, sviđa, ne sviđa, šta. Pa onda se trudiš da tumačiš to ne zato što voliš više ovu ili onu agenciju, nego da tumačiš isto u skladu sa tim briefom, jel to ta poruka? Jeste, nije, vrlo je egzaktno. I nema ljutiš. Mislim, trebalo bi da nema ljutiš, a onda u stvari nekako bude, a vi nemate pojma, jer smo mi u stvari, aj sad, ovaj primjer je bio kao izabere se jedna, ali i posle, kad ti trebaš da kažeš, ali brand ima, ne znam, awareness toliki i toliki, a ko vam bi uzrok? Vi ste pitali ne znam koga. Zato što su loši. Mislim, i uglavnom kad su super rezultati, svi smo super, kad su rezultati uslovno rečeno loši, odnosno kad nisu kakva su bila očekivanja, svi smo krivi, pa i mi koji smo to istraživali. Mislim, mi smo samo kao ne, to vam je taj broj, kao imajte u vidu da to tako i tako. Pazi, ali ovo je tako meni sjajno, znači kunem se da nije dogovoreno, ali sam sa Natalijom ono, prošle epizodi pričao baš o tom sukubu kreative, odnosno kako kreativci doživljavaju research, dobro. A mi se recimo volimo, mi radimo baš to jedno lepo istraživanje, sigurno Natalija to sve lepše ispričala, koji ti meri situaciju i skroz je onako neutralno, nema tu pitanja koja firma, koji brand, ne, slušaš ili ne slušaš podcast, vrlo basic, a važno, zato što ti onda dođeš kod klijenta, jel vi kapirate, treba da se tu, ne znam, reklamirate, oglašavate, da pomognete scenu ili kako god. To recimo tako bi trebalo da izgleda. A može da zavisi opet ko koristi te podatke, možda bude nema ovih pojma. E sad, ajde da kažem, da vidimo sad neku tu drugu stranu, kada su istraživanje u pitanju, pretpostavljam da i tu postoje neka ograničenja, to ne znam, oduzima određeno vreme, treba da se angažuje, ne znam, možda veliki broj ljudi na ispitivanju, zahteva određeno vreme. Kakvih sve postoje tu ograničenja? Pa da, vreme je vreme, da. Ali kao, nije tako crno, da. Kada sam ja počinjala da se bavim ovim poslom, kao neka baka, ali stvarno je i istraživanje postalo digitalno. Mi smo, to mi kad pričamo o agenciji, ima nas nekoliko starih vukova, pa dođe ovi mladi, mi se ne razumemo. Mi smo radili ankete na papiru, pa to napraviš, odštampaš, pa pošaljaš u Leskovac. Pa dođe iz Leskovca, pa si izgubi na putu, čudno. Pa onda proveravaš, pa unosiš. Pa onda tek unosiš tu logiku upitnika, jer naravno papir trpi sve, a ti sad logika upitnika, aha, dobro. Pa onda se desi, kao ovako sam izvučeš, kao, a da vidim šta je to, znači živ papir, kao, kakav papir, opet se vratiš kao ovi, kao, kakav. Ne, to je sada u tabletu, isprogramirano i već unutra ima logiku. I ti ako si rekao A, dobiš pitanje B, ideš dalje, pre to, znaš, ne, da li pročitaju, ne pročitaju, sve si to pisao, kao i što sad praviš i dalje ih praviš u, ne kažem, u elektronskom obliku u Wordu, ali se posle to isprogramira i to u takvom nekom obliku ide ka ispitanicima. Pa onda je to super, zato što su to aplikacije, pa sam uradi to neku sinhronizaciju ili kako god se u kom programu zove, nema putovanja tih tableta, ima, ne znam, kao kad idu na remont ili tako nekako, ali generalno to stoji kod anketara i on može radi koliko sutra, ako je slobodan. I ubrzava se dosta vreme. Ali traje, mislim, i tako traje, jer ti imaš,
recimo, obično ti treba dve nedelje samo za izvođenje, ako imaš neki taj čuveni nacionalno reprezentativni uzorak oko 1000 ispitanika, treba ti dve nedelje da pokreneš, da urade, onda oni urade, pa onda imaš onog jednog koji ne radi, pa da ga juriš, pa tako, ali to se skupi u dve nedelje. Pre toga ti je trebalo neko vreme da sastaviš upitnik, pa ti treba posle da uradiš analizu, recimo i ta analiza je isto tako oko dve nedelje. E, oni prvi deo, taj nikako da se ubrza. Znaš, sad recimo ovako, kad je leto pa su odmori, pa dok Pera klikne, pa dok Pera odobri, pa dok Pera, mislim, kogod je Pera. Kako god da su sistemi napravljeni, uvek se neko nešto čeka, pa čekam da direktor dođe da pročita, da... I nikako da dobiješ odobrenje upitnika. Kao prođe ponuda, kao mi radimo, ja sa tim ljudima koji rade kao istraživači u svojim firmama, kao napravimo mi to, ali čekamo. Pa, ali on hoće, i ti ne možeš, on ne može, u stvari kaže može, ti čekaš, a onda kao, ali kad će ovo bude gotovo? Znaš, kao kad oni završe svoju proceduru, a kad će bude gotovo? A tebi treba da to malo isprogramiraš, urodiš, ne, treba ti agilno skoro, da ne kažem ružno reč. Pomenulo si nešto u pripremi razgovora i psihološka ograničenja. Da, pa recimo sam ti neka od tih i pričala sada, odnosno u toku razgovora, to je da li voliš ili ne voliš neku kategoriju. Ako je voliš, ti si prosto, učitaš gomilu emocija i lako ti je da pričaš o tome. Da. A nešto ti je mnogo teško, recimo tinejdžeri, njima je sve teško, pa sad kao, jede zato što je ukusno i on ne može dalje, on nije stigao dalje da razmišlja šta je to kod ukusa, volim krcka, ne krcka, šta god, to je teško. Imaš ta ograničenja, on imaš ograničenja, opet malo i ta grupa, uvijek se desi neko vodi pa se ti onda malo smoriš, pa nekada ti nije tema prosto legla, pa kao okej. Nekad ima imaš i te neke predrasude kao da ne ispadneš, da kažemo, glup u društvu, sve znaš. Šta god te pita, sve koristim, sve znam, za sve pare. To se da nekako češće dešava na jugu. Oni mnogo više su skloni kao tom da hvale i da im sve super, dok su recimo vojvođani kritičari, znači ne veruješ. Nemačka versus jug, kao Italijani, kao sve je dobro, sve može, ne, ovo ništa ne valja, kao najveća ocena 3. I ti sad živiš sa tim, kao to, znate, to je uvek tako, kao nije to loš rezultat, ništa niste ni bolji ni gori nego u neke druge kategorije, nego prosto to su takva neka, ne znam, psihologije u našoj maloj zemlji, a različiti smo. I ovo mi je super, znači insight da su Vojvođani suviše kritični, to nisam čuo sad. Pa jesu, nekako nisu tako skloni da daju ni pozitivne ocene ni da im se sve sviđa. Uh-huh. Nekako, nije da promisle, i ovi dole promisle, njima sve okej, kao da čeka, a koliko će to da košta? Jer ga to možda malo više boli, a ovaj kao, pa ne, ovo ja neću sigurno, ne verujem, nekako, valjda je to kao lagano, pa će to previše biti lagano, i kao, to nema šanse da uspe. I kao, bolje da se ne ide u tu priču, to ovde, jok. Da vidiš, sad se ja tu prepoznajem, imao sam skoro neki kraći put do Subotice i bukirao sam preko Bookinga neki smeštaj, ja znam, bukvalno sam bio kao 3 dana i sad, ok, naravno, vodio sam se ja sa tu tim ocenama i sve to i sad nikakvih ja tamo problema, imao sam ja tu sve šta sam, ali meni to ništa kao nije bilo wow, razumeš, znaš, znači ne mogu sad ja tu da kažem sad kao da mislim ja kad treba da dam 10, to mora da pršti, znaš, ono, pa da. I ne znam, primjer, kad sam odlazio, lik mi se nije javio, ja sam ga zvao telefonom da mu se javim, ja odlazim tamo i tamo, nekoj ženi sam ostavio ključ, na što ja se zahvalim, nije mi se javio, znaš, i sad nije ni posle nazvao, znaš, i u odlasku tamo, ne znam, kao tri puta smo se nešto kao pomerali vreme, mislim, ništa ja to nisam kao zamerio, ali, znaš, kao, znaš, ne mogu sad ja tu tebi da ti dam kao sad tu 10, to je meni 7, ono, znaš, mislim... Korektno. Pa ne, ali ne, znaš, kao, ali znaš šta se desilo posle, i sad ja kao, submitovao sam kao taj moj review,
I vidim da se on značajno razlikuje, da on tamo ima gomilu nekih lepih ocena, posle se vratio kao dobro, ok, ajde, nije baš sedam, kao nego, ajde, osam, znaš, ali... Da, ima ta tendencija, to ti kao i u školi, kao, odjedan put svi moramo da imamo sve petice i kao, nek, nećemo da mi kvarimo, neću ja da budem taj koji tu daje neku kritiku, za, a nikako da premostimo, mislim, to kao nacija, kao da je važno da učiš iz grešaka, ili toga iz te kritike, kao da ne doživljaš lično, kao nemate vi pojma, nego kao, okej, okay, zašto ti to meni pričaš, šta ja tu mogu da popravim, to je, no. Kad bismo svi tako, ili bar mnogi od nas. Ne, mi nemo da krećemo temu škola i ocena, bolna je tema. Ne, na raspustu smo. Ništa ne boli, to je prošlo je kao, vidjet ćemo od septembra kako dalje, da, ali razumem priču. E sad, pošto se mi nalazimo u podcastu koji se zove DigiTalk, ili ti digitalne priče. Ovo, ja sam za sam kraj razgovora ostavio kontekst digitala kada su istraživanja u pitanju. Da li, šta je vama tu sve donelo? Da li je olakšalo neke stvari, da li je otežalo i koliko, da kažemo, ono, mislim, evo, ovo sa Natalijom što sam pričao, Social Srbija, to je opet istraživanje o prisutnosti i navikama na društvenim mrežama, a kako vi koji se bavite time gledate na digital? Pa, ja mislim da i nama, pošto smo mi opet deo tog, kao te priče marketinga, i nama je teško koliko i brand menadžerima, koliko i agencijama, zato što je milioni kanala i nekako i ta priča ko tu upravlja i kako upravlja brendom, to je teško. Plus, mi se, naravno što ovako, pa i sa fokusima, ali i u kvantitativi se osnovniš na sećanje ispitanika. A na telefonu ili na internetu, generalno sve se nešto brzo dešava i ti to sve si negde pohranio ili nisi, promaklo ti je, prošlo te, a sad kao, jesi video? Pa kao, ne. Ja ti pokažem, jesam. A gde? Ne mogu setiti. Nemam pojma, negde mi proletalo. I onda možda čekaj i kažeš ono, pa sigurno na Instagramu, tu sam najviše sigurno tam. I to je onda teško. I tu u stvari, možda i najzabavniji deo priče, što ti onda moraš to da dobro objasniš, odnosno da dobro protumačiš zašto on to tako rekao i kako je to tako tebi rekao. Šta je to što, mislim, zašto on u stvari reportira neke stvari, zašto one ostaju dugo u pamćenju i zašto se toga prisete pre nego nečeg drugog. I taj opet srazmir ti da kao ok, jeste ovo bolje. Super je recimo baš to iz Social Srbije priča kako koristimo aplikacije, to je u stvari Facebook, koliko vremena provodimo na Facebooku ili na Instagramu. To je značajno različito nego kad otvoriš aplikaciju, odnosno ono kao settings i kao koliko si stvarno vremena tu bio. Ti si imaš percepciju po sata, maksimum sat svaki dan. Ja ne sam i da kažem. Meni je to strašno kad mi izađe, to sam isto i Natali rekao, znači meni je to... Ti si to meni rekao u tom upitniku, a ne ulazim ti ja u telefon i niti ti dajem zadatak kao na takvom nekakvom istraživanju, ajde ti to meni proveri. Ali opet ćeš videti da je, ne znam, 50, sad stvarno, ako Natalija pričala, onda super, ili otiđite na Social Srbije 2021, vidite, poenta je u stvari u tim. Ja koja provodim puno vremena, ja sam rekla možda neki najveći broj ili malo manji. Ti koji nisi na tome ili si stvarno ponekad, ti si kliknuo najmanji broj, ti ćeš dobiti te odnose, a tumačiš, ok, ljudi misle da... Pitanje je šta je stvarnost. Može biti samo veći. Mislim, zato što je prosto ta priroda. Ali ti opet dao odnos. Ok, ako sam te pitala za Facebook i Instagram, šta je veći? Aha, više Facebook. Ovo raste, ovo je interesantnije. Ili TikTok, ili šta veći. Mislim, TikTok je boom. Boom. Prema našim podacima je, mislim, tri puta. Da, u odnosu na prošlu godinu. To je strava. Iako ja tamo nisam i kako oni bez mene. Sad sam to treba kažem, iako naša generacija to ne percipira tako, da. Pa, slažem se. Ne znam šta bi tamo ja radila, nisam, ne znam, ali kad klinci nešto hoću. Kad hoće, da. Moji su dečaci, pa to malo ide drugačije. Da su devojčice, pa da, sve bi imala neke challenge i džuskala bi samo tako. Da. Da. Kod mene je mešano, tako da ono... Znači, naći ćemo te, ako dobro tražimo.
Da, ma, ali to je okej. Okay. Mislim, ja to nekako doživljavam kao trebalo mi vreme da to prihvatim, da je to u stvari njihova druga ruka, ili već kako to da kažemo, da to deo njih i da ti u stvari samo možeš da im se približiš, ono, da budeš deo tog sveta, pa okej, okay, ako hoćete to, ajmo to. Ne mogu ja da sad namećem kao u moje vreme, ne ide, zato što će se odaljiti. To priznajem, sada to bila to koristim, znaš, sad mogu da se hvale da mi je tata YouTuber, znaš. Ja ću, znači to, ove. Kao, da, mama mi bila na YouTube-u, pa da. Pa to, super. Ne znam da ćeš šerovati, ali ove, ako budeš dobio ono tineđere, to znači da yes, kao kad budu gledali našu epizodu. E, ovo, sad kad si pomenula ove tineđere, ono, ima, ovaj, imam ja jedan insight, zato što ja zaista se dosta trudim oko toga, te komunikacije sa ljudima koji nas prate, i obožavam kada ljudi pošalju mail, i onda to sve ja lično odgovaram, volim da uđem u diskusiju sa njima, i već su počeli se oslobađaju i da komentarišu, i primetio sam da dosta ima većina onih koji pišu da su to mladi ljudi koji su negde ono na početku svojih karijera ili pri kraju studija. I ajde, u kontekstu toga voleo bih, mada pazi, ono, tvoje preporuke zaista mogu da idu i u smeru ka industriji, ako želiš da pošalješ ono neku poruku kolegama iz marketinčke industrije, voleo bih, ako smo zainteresovali neke mlade za oblast istraživanja, da li bi možda mogla da daš neke svoje preporuke kako, kojim putem da uđu u tu oblast, da li postoji nešto što se može pročitati, savladati i tako dalje? Pročitati, pa Google, pa pročitati o istraživanjima. Ima stvarno dobrih i jednostavnih i lepih i konkretnih stvari. Nemam nešto sad kao da baš preporučim, ovde vam je alfa i omega. Nekako se ovo ko zanat dođe, pa kao imaš šegrta i tako učiš. Ima fakulteta gde se jako lepo uče delovi ovog posla ili mogu da se iskoriste. U mojoj praksi, recimo, ja sam završila FON, imamo dosta kolega psihologa, oni se češće možda ili se više sreću kao moderatori, još da se bave fokus grupama, prosto umeju da vladaju grupom i tako nekako da postavljaju pitanja, ali ima ih i kao kvantitativci, i tu je možda i najbolje postavljena ta kao tehnička stvar, kao taj neki alat koji se koristi u obradi podataka, to se češće ili više tamo radi, ali onda njima fali ovaj deo koji možda fonovci ili ekonomisti više znaju, to što je marketing. Znači, to su sve, mislim, kako bih rekla, kako si dobar student, onda si dobro uviđaš i ljude i situacije i prilike, i lako ti nekako uhvatiš i taj marketing i kao ta pravila. Na kraju i ti si potrošač mnogo tih stvari, ali ti malo fali rečnika ako si sa psihologije i još tih neke kao marketing pojmova. Pa onda se u stvari to nekako dođe preporuka. Ako si sa psihologije, čitaj onda o marketingu i šta taj podatak može da znači i zašto to neko nešto pita. Ako si iz marketing, ekonomija ili tako nekih predmeta, onda razumi malo više potrošača. Mislim, postoje ti predmeti kao ponašanje potrošača, behavioralno, ali to je to. A ono stvari što je možda najveći savjet je kao gledajte ljude oko sebe, zašto nešto rade, razmišljajte zašto nešto rade, zašto neko je sad baš uzeo taj proizvod, jer to navika, pa kako je nastala ta navika, pa zašto, mislim, mi imamo toliko nekih ono brendova od odavno, znam da si fan Manča, kao kako taj brend opstaje, zašto ga toliko volimo, jel? Ili ne znam, plazma, ili najljepše želje, mislim, to su, nama su to sinonimi za kategorije, kao ne kažeš Philips, nego kažeš Smoky. Pa koji smo, pa onaj original. Ali to tako nekako dođe. Ali zašto oni opstaju? Šta oni to nama nude? Šta oni to rade? Kako s nama pričaju? Koju priču nam pričaju? Pa ih mi toliko volimo. Kroz generacije. To meni tek fascinantno. Kako se sad i moji klinci i mi ložimo na istu stvar. A drugačije vreme. I to u stvari onda gledaš, razmišljaš, posmatraš, aha, okej.
super je kad putuješ po našoj zemlji ili ošte kad putuješ, tako puno možeš da saznaš o navikama, o tome šta ljudi vide. A ja u posljednje vrijeme hvatam se da dosta pričam sa tim mlađim kolegama i hvatam da smo baš različiti. Ne zato što smo toliko različiti godinama, nego prosto su prilike u kojima smo radili ili oni odrastali i učili drugačije. Ne konzumiramo isto medije. Ja ne znam, oni su tek ono zgroženi, kao toliko gledaš televiziju, pa kao gledaš, mislim, da. To je moja navika. Ali mi to sve Netflix i nema, sve na kompu, pa kako mali vam je ekran, pa ne, to tako, pa u svojoj sobi, pa nema tu interakcije sa drugim, totalno drugačije, pošto ne znaš, pitaš, pa sad okej, možda nije naučno i svaki put da se ima vremena, ali pitaš da bi saznao, ali isto tako oni bi trebalo da uzvrate, a kako vi, koleginice, gospodine, znaš, ja nakon, ne, na ti sam, ipak sam mlada, ali pitajte. I stvarno ono, to je u stvari, ne postoji glupa pitanja, to je jedna jako dobra rečenica, jer ko pita, ako ne pitaš, nećeš znati. Mislim, to je u stvari nekako, možda i time da završim. No, to je to, moraš da pitaš. Ko ti treba, na pravo mesto, ali bez toga, kako bih rekla, možda i da zaključiš, ali možda to nisi u pravu, jer su, ne znam šta već, moje navike, moje nešto sve drugačije, kao to nije to. Liči da radimo istu stvar, ali nije. Bolje pitaš. Da. Ovo sad, super mi je tvoj zaključak na kraju, zato što kroz nekoliko tema koje su prošle, kroz podcast, dosta njih se oslanja upravo na to, na slušanje, razumevanje korisnika, potrošača, ljudi, na empatiju, i onda opet se, super mi je što se mi onda uvek se vraćamo na ljude. Pa mislim, ovo je stvarno posao ljudi, mislim, baš moraš da izazoveš neku, moramo da se dopadnemo prvo jedno drugim, da se razumemo šta je tvoja potreba, šta ja mogu da ti ponudim, pa onda se dogovorimo za koje pare i za koje vrijeme. Ali nekada ti ja nisam stvarno, to što ja nudim ne može. Idi na drugo mesto, naći ćeš na bolje mesto, to što tebi treba nije ovo. Ja sad igram slučaja, to, imam dovoljno iskustva pa znam gdje mogu da traže te neke podatke koje im trebaju, da probaju da se tako sporazumeju. Pa nekada možemo mi na ovakav, onakav, ne znam kakvim ograničenjima da nešto rešimo. Dobra stvar, recimo, digitala kao ošte formata je što je dosta toga se već kao nekako vodi broji, jel? Pa nešto znaš, a onda opet uzmeš, to isto može da bude način kao od nekakve zajednice, ti sad izabereš neke ljude, pa ti oni daju nekakav feedback, moraš da ih iscimaš, jer uglavnom se ti neki komentari kod nas idu pre u tu neku negativnu stranu, a ono pozitivno, što bi u stvari možda i trebalo svima, to nekako uvek izostane, kao pa sve je okej, kao šta sad mi tu više. Nego malo smo više, ne znam, ako odeš na bankarske stranice na Facebooku, pa tu nema ništa lepo, nego sve nešto, muka od muke do muke, mislim, šta god da su problemi, ono, pojedinačni, ali to otprilike se raportira. Jer te muči. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Evo, bit ću iskren, hvala ti puno što nismo imali mnogo teških šogobatnih reči. Obradili smo jednu temu koja suštinski može da bude ono i mnogo komplikovanija. Zaista sam, kažem, u nekoliko epizoda smo pominjali neophodnost ono podataka, do tih podataka ono treba doći na odgovarajući način. Ja to nisam pomenuo na početku, ono, mislim, mi imamo i tu neku i istoriju saradnje na događajima i ono, nekako sam se odmah setio tebe, pa je to ispalo i super što vi sarađujete opet i sa pionirima koji, eto, kao ulažu neke svoje napore i resurse da opet doprinesu tržištu sa nekim svojim istraživanjem. Tako da ja se nadam da smo uspeli da približimo ovu tematiku i prosto ono šta zapravo znači istraživanje tržišta, na koji način pomaže i koje to podatke dobavlja, kako si to rekla, to bih voleo ono na kraju da se donesu
informisan. Informisane, bolje informisane poslovne odluke, to mi je super. Jeste, mislim, intuicija, kako bih rekla, ono, ako poznaš svoju priču, svoj brand, ti svašta nešto znaš i ti možeš, ovo će raditi, ovo neće raditi, to imaš u sebi, izgradio si. Ali ne možeš to uvek da koristiš. Ili ako, recimo, istraživanje kaže 50-50, proizvod A, proizvod B, ti si taj koji mora da donese odluku, pa kao ići ću s ovim zbog, nađeš ti svoje razloge zašto. Ali ako ti kaže 50-50, onda si ti okej. Okay. Kao znači sve jedno je, ali ako je 70-30 ili 80-20, pa čekaj. Da. Mislim da je vrlo jasno šta valja. Ili šta se većini dopada, ili šta prolazi. Ili šta je close to ideal, što je nekako u stvari ideja. Slažem se. Ja sam tebi zaista bio zahvalan na svim sugestijama i komentarima za podcast, ono, i ti si i u razgovoru si stavila do znanja da si verni pratilac, slušalac, gledalac. Slušalac je možda bolje reći, da. Nadam se da ti je prijela i ova uloga, da kažem, aktivnog učesnika. Mogla bi opet. Pa da, to je valjda najbolji kompliment, ono, kad je toliko prijetno i lepo i nadaš se da si stvari ispunio tu neku ideju koju smo imali iz početka. Ja verujem da jeste, ja kažem, ono, ja sam ti zahvalan što smo uspeli to jednim onako običnim jezikom da predstavimo, ali opet sa druge strane da istaknemo važnost i istraživanja i u donošenju odluka i prosto da kažem ono opet u kontekstu te neke marketinčke industrije koje se možda najviše i obraćamo. Jovana, veliko ti hvala na izdvojenom vremenu i razgovoru. Hvala Vlad. Dragi gledaoci, nadam se da ste vi uživali u ovom razgovoru, da smo uspeli da vam približimo malo ovu tematiku, da opet možete da je stavite u kontekst svega onoga o čemu pričamo u Digitalku. Na samom kraju još jednom bih vas zamolio da se pretplatite na naš YouTube kanal i ukoliko želite da primate notifikacije kada izađe nova epizoda, kliknite i ono dugmence u obliku zvonceta. Naravno, na kraju još jednom veliko hvala kompanijama koje su nam dale podršku, pre svega OTP banka koja je pokrovitelj ovog podcasta, zatim partneri iz kompanije Mastercard, prijatelji iz kompanije Idea koji su i za vas naše pratioce pripremili promo kod Digitalk 500 uz pomoć kojeg vas čeka 500 dinara popusta u idejnoj online prodavnici. I naravno na kraju naši drugari iz izdavačke kuće Finesa koje će i u ovoj epizodi obradovati dvoje vas koji budete najbrži sa komentarima ili mailovima na info@digitalk.rs. Kao što smo rekli u prethodnom periodu podržavamo koliko možemo sa naše strane male proizvođače. Ja i u ovoj epizodi nosim majicu NEK shopa, čekirajte njihov online shop, pretpostavljam da kreću neke nove kolekcije, iskoristite još uvek promo kod Digitalk uz pomoć kojeg vas čeka, ja mislim, 10% popusta. Hvala još jednom, vidimo se u sledećoj epizodi. Ćao!